Zdravo, zdravo dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Naravno, kada je i reč o popularnoj glumici Jagmur Yüksel, ona je imala intervju za Sabah televiziju, pa tako je i otkrila neke zaista zanimljive stvari. Naime, javnost nju je tek upoznala na Balkanu u seriji Osveta, ali u Turskoj je već uveliko poznata jer ta serija nosi naziv Krvavo cveće na nekim drugim programima i uskoro bi trebala da bude i prikazana druga sezona popularne serije. Međutim, ona je gostovala u magazinu, pa tako je i otkrila da je publika je zaista fantastično prihvatila, ali da je ovo ujedno i njen prvi projekat sa kojim se pojavila na televiziji i predstavila javnosti. Ona je otkrila da je provela i slobodne dane sa porodicom i sa prijateljima i da je jako srećna što je publika odlično prihvatila i nju i kolegu Baris Bakteša i što snimaju drugu sezonu. Ona kaže da je jako zadovoljna zbog toga što su je i ljudi prihvatili i zbog toga što jednostavno ljudi su i uočili da zaista jako odlično glume i da je hemija između njih zaista fantastična, ali isto tako da se raduje i drugoj sezoni. Međutim, voditeljka bila je i šokirana, ali na pozitivan način, jer su mnogi zahtevali da upravo ona bude i gošća u njenoj emisiji, a ona kaže da je javnost kod nje prepoznala tu toplinu, iskrenost, vedrinu i jednostavno da je prepoznala da je i zaista jedan odličan materijal, ali kada kažemo odličan materijal, mislimo da je jedna fina, kulturna i čestita devojka, ali ona sama kaže da je javnost kod nje prepoznala iskrenost i dobrotu. A onda glumica progovorila je o svom detinjstvu, pa je tako rekla da je provela srećno detinjstvo, da je imala jako velike igre i da je uvek voljela da se igra, da je voljela da peva i da je bila uvek nasmejana i da je imala zaista jedno srećno detinjstvo. A onda popularna glumica je otkrila da je oduvek imala i veliku želju da postane glumica, da je to maštala od kada je bila devojčica i da je uvek imala i tu i nameru i želju da postane i glumica, što joj se na kraju i obistinilo. Također u ovom intervju otkrila je da je oduvek pratila mnoge serije, da je pratila kako to glumci rade, kako glume i da je učila isključivo preko televizijskog ekrana. Ona je otkrila da su oduvek je srećnom činile male stvari, pa čak i ta neka čokolada koju bi kupila sa svojim sopstvenim novcem učinila bi da i ima osmeh na licu. Ona kaže da je odrasla u jednoj predivnoj porodici koja je bila puna pozitivnosti i puna lepote i puna dobre energije. A ono što su svi čekali, ona je i progovorila o tome kako je postala Dilan. Ona kaže da je ta uloga kao da je pisana za nju i da je samo odjedanput postala Dilan, da je ta jedna velika uloga pripala upravo njoj što je nju učinilo mnogo srećnom i da je to oduvek i želela. Ona je upoznala u međuvremenu i menadžera Banua, a tada se školovala, a onda je došla i uloga u seriji Osveta i dobila je ulogu u seriji Osveta, a ona tumači lik Dilan. Ona kaže da u međuvremenu je i radila i školovala se, ali zbog nekih problema koje je imala morala je da napusti i posao. Ona kaže da je i završila školovanje, a onda da je došla i audicija za seriju Osveta, na koju je otišla i naravno sve ostalo je istorija. Ali ona sama u ovom intervju je rekla da Dilan jako mnogo podsjeća na nju i da nekako pronalazi sebe u njoj i da upravo zbog toga joj je jako lako da odglumi neke scene s obzirom da su jako slične i da jednostavno vidi dosta sebe u Dilan. A na pitanje da li bi ona se ponašala kao Dilan, ali da je naravno Jagmur, kako bi se tada ponašala i kako bi reagovala, ona je rekla da bi reagovala isto i da bi se trudila na sve moguće načine da zaštiti ljubav za koju ne želi da dođe do kraja i da bi učinila sve što je u njenoj moći da spreči da takva ljubav jednostavno ode i da bi u tim situacijama bila dosta slična kao Dilan. Iako se priča i piše o njoj da ima tajnu vezu sa glumcem Baris Baktešom, na pitanje da li je zaljubljena, ona odgovara da nije. Što je naravno iznenadilo mnoge s obzirom da se mnogo priča o tome da ovaj dvojec ima i tajnu romansu. A onda je stiglo pitanje da između nje i glumca Baris Bakteša postoji jedna odlična hemija, a ona o njemu je i progovorila.
Baris je jako interesantan i zabavan lik, uživam da radim sa njim. I ima jako pozitivan pogled na život i sve što vidi ima pozitivno mišljenje o tome i to mi se jako dopada kod njega. A onda glumica je otkrila da se odlično zabavljaju i da se konstantno šale na setu serije Osveta, ali tome svedoče i klipovi raznorazni, a kažu upravo neki da ti klipovi koji kruže društvenim mrežama su i razlog zbog mogućeg raskida Baris Baktaša i njegove izabranice. Ona je rekla da ona i Baris Baktaš podržavaju jedno drugo, da su tu uvek jedno za drugo, da su oslonac jedno drugom i da ukazuju na greške ukoliko neko napravi tokom snimanja i nadopunjuju se. Prokomentarisala je popularna glumica Jagmur Yüksel i progovorila o svom kolegi Baris Baktašu. Popularna glumica otkrila je mnoge interesantne stvari u intervjuu, ali mnogi su također čekali da progovori o Baris Baktašu, što je učinila, ali je to uradila u najlepšem mogućem obliku. Kada je progovorila da su tu jedno za drugo, da su zaista jako dobre kolege i da kada su pauze u pitanju, oni se isključivo odlično zabavljaju i nadopunjuju jedno drugo. Serija Osveta uskoro bi trebala da počne sa snimanjem za drugu sezonu, što izuzetno raduje Jagmur Yüksel, koja je progovorila da nije ni zamišljala da će i dobiti ulogu u seriji koja je ovoliko popularna i da je javnost jednostavno prepoznala tu dobru hemiju i kvalitetnu priču i da upravo zbog toga javnost je totalno poludela za ovom serijom. Ona kaže za sebe da je skromna devojka, dobra devojka koja ne misli nikome loše i da je oduvek bila takva da su je male sitnice mnogo radovale, ali i da kao devojčica zamišljala je sebe kao glumicu, a ta joj se i želja ispunila, a sada glumi u jednoj od najpopularnijih serija u Turskoj. Kada je reč o popularnoj glumici Jagmur Yüksel, ona za sebe kaže da će i dalje vredno raditi i da i dalje će biti osoba koja će biti dobra i da neće menjati sebe ni zbog koga. Ona također progovorila je o tome da nije zaljubljena i da trenutno nema niko zbog koga joj klecaju kolena. Međutim, drugačije priča i izveštava žuta štampa, pa tako žuta štampa izveštava da Baris Baktaš i Jagmur Yüksel itekako se odlično provode na setu, pa čak da tu padne i neki poljubac iza kulisa za koji niko nikada nije video. Ali to ništa nije viđeno i o tome nećemo detaljno komentarisati. Ona je i komentarisala o seriji i rekla da je serija odlična, da je scenario fantastičan i da je to javnost i prepoznala. A javnost kod nas upravo gleda seriju Osveta i jednostavno je i srodila se sa Jagmur Yüksel i Baris Baktašom, ali mnogi, da se ne lažemo, bi želeli i voleli da oni budu zajedno i da budu pravi par, s obzirom da na televizijskom ekranu, moramo priznati, izgledaju odlično.